Mi smo razgovarali danas sa predstavnicima Srba sa severa. Potpuno je razumljivo i uopšte nije problem u tome da neko ima različito mišljenje. Ono jedino što ne prihvatamo ni ja, ni gospodin Vučić, ni bilo ko iz vlade da pričamo o tome da ne neko manje ili više voli Srbiju i srpske nacionalne i državne interese. Ova odluka je bila veoma važna zbog cele Srbije, a ne samo zbog severa Kosova, i zato ukoliko neko misli da ta odluka nije dobra, mi smo spremni da to proverimo na referendumu, ali onda u tom slučaju svi imaju obavezu da to sprovode posle toga. Ali ako neko želi referendum, a da nakon toga opet ne sprovode odluke tog referenduma, to jednostavno neće moći. Ali bio je veoma korektan razgovor. Mislim da smo mnoge stvari razjasnili, ali nastavit ćemo u utorak razgovor. Imamo mi dosta drugih pitanja, dosta drugih tema, imovina, položaj Srpske pravoslavne crkve. Znači, ovo je samo jedno privremeno rešenje, a ne konačno rešenje za Kosovo i Metohiju. Tako da, evo, pošto smo i ovde, mislim, sigurno je da mi ne možemo s uspehom doći do konačnog rešenja bez pomoći naših prijatelja, naš najveći prijatelj je Ruska federacija.